Neku analizu ako pravimo kroz ovu knjigu, onda bi samo napomenuo neke određene tematske strukture koje su vezane za ovu knjigu, a to je pre svega pedagoški razvoj i sazrevanje od deteta do čoveka, koje Mile, ja nisam hteo to da uradim, ali on je insistirao, pa je pokupio razne moje i od intervjua, ali i od fotografija, napravio je čitavu zbirku toga svega i na kraju sa tekstovima je to izašlo bar onako kako sam ja pročitao prvi put i još nisam knjigu pročitao do kraja, odmah moram da kažem, sve se pribojavam nešto. Ispalo je da jeste to neki oblik pedagoškog razvoja i sazrevanja od deteta do čoveka na ovim balkanskim prostorima gde imate stalno bežanje od holokausta, gde imate stalno situaciju da neko nekog progoni, a onda ti progonjeni rađaju nove neke dimenzije i neke nove ljude koji se muče u novoj sredini, tražeći svoje korene nekako ili puštajući nove, jeste taj odnos pedagoškog razvoja i pokazivanje kako u suštini čovek vrlo često u takvim situacijama mora da padne, ali je važno da ustane i ide dalje. Znači, taj jedan optimizam rastanja je prikazan tu i sa svojih aspekata loših, odnosno ono što život donosi svakom kod nas, ali i sa onih kvalitetnih i dobrih. Iz toga se na kraju krajeva i rađa čovek, to je temelj svakog od nas i ne treba se stideti i nikad se ja ne stidim ni plašim svoje prošlosti, ma kakva je bila, zato što je ona fundament ovog danas zbog čega je ova sala ovako puna kakva jeste. Pod dva bi stavio tradiciju i religiju i uticaj na čoveka. Znači, dve onako dimenzije odrastanja, jedna tradicija komunistička, jedna tradicija pravoslavna, ruska pravoslavna tradicija koja me je terala, tada me terala, a ja sam to prihvatao sa velikim zadovoljstvom, da ne legnem da spavam dok se ne pomolim Svetom Serafimu Sarovskom i ne ustanem ujutru dok se isto ne prekrstim i ne izgovorim molitvu Svetom Serafimu Sarovskom, ne misleći o tome kao o religiji i o Bogu, nego misleći o tome da postoji ljubav, jedna ruska ljubav. Moja babuška koje je to milo, ako je njoj milo, onda je to i ljubav Božja. Zatim, ratovi i seobe naroda i sinergizam tih tradicija koji sasvim sigurno u tim dešavanjima kad su veliki holokausti, mešavina naroda, narodnosti, tradicije, iskustava, donosi pored onog velikog prokletstva koje nosi sa sobom, emotivnih naboja, nosi i jedan fantastičan sinergizam, jer prenosimo, spajamo, zidamo, stvaramo nove kulture i kad pričamo o stvaranju ja uvek podstaknem da ne postoji pravo stvaranje božansko bez rušenja. Rušenje jeste prvi princip stvaranja, ali ako se zadržimo na samo rušenju, onda je to nihilizam. Nažalost, balkanski prostori su najčešće vezani za ovo prvo. A stvaranje je ono što stvara, odnosno što stvaraju narodi i seobe kad su ratovi u pitanju. Važnost simbola i svoje tradicije za duhovni napredak i pojedinca i naroda je isto vrlo bitan. Moji nisu nigde otišli, nek su otišli kod Srba, kod dvoglavog orla. Dvoglavi orao je zajednički simbol oba naroda, ali treba da se shvati i prihvati da taj simbol je negde 15.000 godina star, po mojim nekim istraživanjima i istraživanjima ljudi sa kojima radim. Dakle, kroz simbole se obeležavamo, kroz simbole se spajamo i simboli su ona karika koja veže prošlost za sadašnjost i stvara novu budućnost.
Kreativnost i duhovni rad na sebi je u knjizi jedna isto tako vrlo prisutna celina gde je Mile sistematski dao prikaz na koji način su se neka od mnogih dela koja su ostala iza mene stvorila, nastajala i koji su to bili problemi koji su me mučili i verovatno muče i mnoge druge kreativce i stvaraoce koji se bave takvim stvarima. Zatim instrumenti ljudskog uma kroz znanje, iskustva, znanje, zanate, umetnosti. Sam znam onih pravih 16 zanata, onih sporednih ne znam ni ja koliko, ne zato što sam ja izučavao zanate, nego zato što su mi bili potrebni i onda ih naučim vrlo brzo toliko koliko mi je potrebno da nešto stvorim. I nije bitno zanat, bitno je šta ti instrumenti kao zanati stvore u krajnjem rezultatu. Dakle, ti instrumenti ljudskog uma kroz saznanja, znanja i zanate, kako se koriste, na koji način, koji su problemi čoveka u samom stvaranju, to isto imate jedan vrlo efektan prikaz u knjizi. Zatim, hrišćanstvo, pravoslavlje i mesta moći. Mnoga mesta moći sam obišao na ovoj planeti poslednje 2 godine, pa ja ne znam koliko stotina hiljada kilometara sam obišao po ovoj planeti, od džungle Bornea do krajnjeg severa Sibira, do juga Altaja, Sibira, Altaja, po celoj Rusiji, po ovom našem Balkanu, ispitujući kako i na koji način funkcionišu oni koji su se predali Bogu, odnosno koji Boga doživljavaju kao ljubav, a ne kao strah. Tu bi samo podvukao još nešto, da slušajući njih, slušajući sebe, poštujući principe neke koji odzvanjaju u glavi u nekom obliku komunikacije, vrlo brzo shvatite da se boje Boga samo oni koji imaju i greh iza sebe. Ako greh iza sebe očistite, ako imate pokajanje u sebi, onda se Boga ne smemo bojati. Bog je ljubav i treba ga voleti. Ako volimo Boga, onda znači ne treba ničeg ni da se plašimo. Ne možete nešto voleti i nečega se plašiti. To jedno i drugo ne ide. Cela knjiga odiše iskustvom, mojim iskustvom, koji ne pokušava nikog da uči, nikom da pametnuje, nego vam jednostavno iznosi jedan način života koji je iza mene, koji sam ja već zaboravio. Hvala Miletu što ga obnovio i što možete i vi sad možda da zavirite u neki odnos između mene, okruženja, odrastanja i onoga što je ostalo iza mene. Odnos politike i crkve prema društvu, isto tako zahvaćen segment, patriotizam i njegovi oblici. Šta je to patriotizam? Da li je patriotizam samo na ovim balkanskim prostorima uzeti pušku i otići poginuti kao topovsko meso, ili možda napraviti na nekom mestu kvalitetan koncert, napraviti neku knjigu, negde pokazati da ovaj narod ima sem noža u ustima i krvi, da ima i pameti, da ima znanja, iskustva osmovekovnog. Ne treba nam više, ima mnogo više, ali ne treba nam više da pratimo dovoljno 8 vekova. Ali ako ovaj narod ne prati tih 8 vekova, a tvrdi da poslednjih 200 godina pratimo 8 vekova sa simbolima i mnogim drugim, onda nam se desi to da odemo, recimo, najsvežije, i ne bi dalje da diskutujemo oko toga, ali desi nam se i to da jedan državni tim, naš državni tim, ne ide sa državnim grbom na fudbalsku utakmicu. Dakle, ako imamo državni grb na pasošu, imamo na ličnim kartama, imamo na tablicama za auto, mislim da bi taj državni grb trebao da bude i na dresovima onih koji zastupaju upravo našu tradiciju, upravo Srbiju. I mislim da je to patriotizam,
ali ne patriotizam onih koji su otišli, nek patriotizam svih nas. Kad gorimo za simbol, kad se borimo za simbol, da se svi zajedno borimo i da znamo zašto se borimo. I na kraju donatorstvo, ktitori, rušitelji, zatim stvaranje svetlosti u materiji, stvaranje svetlosti u svetlosti, to su već neki teži oblici komunikacije koji obiluju ovom knjigom i mislim da taj zadnji deo knjige, tu ćete morati možda neke stvari i 2-3 puta da pročitate i ja vas molim da sajt koji je konačno otvoren i još ga uvek punim jer sam nateran da radim sajt, nije mi do sajta bilo niti do kompjutera i nisam sretan i ne mogu da budem jako zadovoljan i ponosan što kompjuteri danas isključuje mi struje ovako, ali savršeno znam njegove funkcije i zahvaljujući tome sam znao da objasnim mlađem sinu i starijem sinu koji je radio muziku za film koji ćete vrlo brzo videti, odnosno sastavio je od mnogih koncerata muzičku celinu koja prati ovaj film i mlađeg sina koji je prvo pokušao, a onda na jedan svečulni, takođe svečulni način, zato što radi na sebi dosta dugo, uspeo da shvati, prihvati i da na kompjuteru izrazi ono sa čime je komunikacija moja, a i mnogih od vas koji su prošli neka iskustva sa mnom prisutna. Znači, na šta to, odakle to stiže ta svetlost? Ta svetlost koja je ideja, a ideja je svetlost, daje mogućnost da slobodno kažem da svi oni koji misle da su ideju dobili iz glave, da greše. Ideja dolazi iz svetlosti. Pitanje je koliko ste čisti, koliko ste se očistili da tu ideju i svetlost prihvatite kao suštinsku poruku, suštinski odnos Boga i čoveka i tada tu ideju kao čistu informaciju sprovedete na taj način da postoji rezultat koji funkcioniše, koji daje ljubav, koji stvara nezavisno više od nekog rukodeljca ili čoveka koji je samo bio instrument u Božjim rukama. Danas imam na neki način i čast da pustim ceo film javno, od 35 minuta i kao što reče Mile, da smo 20 puta prelistavali ovu knjigu, verujte da bi ja sad raskupusao pa nanovo je radio, ali nemam više vremena. Tako isto i sa filmom. Film koji je pred vama je 2 godine rađen i verovatno ćete videti još 3-4 verzije, zato što ja ne mirujem i nikad nisam zadovoljan, ali šta da radimo, takav sam, kakav sam, neko me voli, neko me mrzi, a ja vas sve volim. Prema tome, pokušavam i pokušat ću da vam danas kroz ovih 30 minuta filma pokažem šta je to što je mene vodilo, na koji način me vodilo i šta je rezultat svega toga što se stvorilo poslednjih 10 ili 15 godina, više i godine ne brojim, u komunikaciji između mene, vas koji je preko 100.000 ljudi prošlo kroz moj životni radni prostor i naučili ste me mnogo, dali ste mi mnogo i ovim filmom pokušavam da vam mali deo vratim. Eto da probamo da vidimo film. Da pitamo autora šta smo videli. Pa evo,
Meni je drago prvo što mogu da kažem da je prva projekcija ovog filma bila prošle godine u Moskvi. I ja sam insistirao